Neću piti rujna vina, neću sedlat konja vrana, konja vrana jablana. Može tako da počne. To snimljeno, gotovo, kupljeno. Kupljeno. Javi gazdi, nek donese cveće. Momci, ste vi dobili piće, jeste? Retki su ljudi kao gospodin Oliver Njego, prvak beogradske opere. Retki po mnogo čemu. Sećajući se proslave 72. godine života i 55. godine umetničkog rada gospodina Cuneta Gojkovića, koji je na kraju jubilarnog koncerta u obraćanju publici rekao i da mu je Bog u svu sreću dao dva ženska deteta, ali da ima sina, voleo bi da je to Oliver Njego. Današnju priču upravo sa gospodinom Njegom počinjemo i to njegovom pričom o osjećanju duga prema dobrim ljudima koji su ga zadušili. Tu sam ostao veliki dužnik i dan danas sam veliki dužnik. Prosto, niko od nas nije počeo, jel to već snimamo? Snimamo, da. Da, niko od nas nije počeo i mi koji smo iz klasičnog sveta muzike nismo počeli zato što smo odmah u detinjstvu volali operu. Kakva opera? Meni se ježila koža na operu i meni je bilo smrtno dosadno kad su nas u srednjoj školi po obavezi vodili na neku opersku predstavu, pa čak i baletsku. Ajde, baletsku sam onako sa više strpljenja mogao da gledam jer sam bar gledao lepe devojke koje tamo skakuću i tako dalje. Ali jedan od prvih uzora mojih što se tiče pevanja bio je Predrag Gojković Cune, još dok sam živeo u Skoplju. Čak je i otac se trudio da to nekako sasvim spontano nametne ili da kupi ploču ili kasetu za ono vreme, što je moglo jedino i da se kupi, sa nekim probranim melodijama koje sam ja eto tako slušajući, imitirajući, počeo i da osvešćavam nešto što mi je Bog dao, što se zove glas. Sećam se da je jedna od prvih pesama bila tog našeg rastanka još pamtim čas, mada je uspomena davna, i tako dalje, i tako dalje. Takozvana romansa na kiši. I ja sam tako, slušajući Cuneta, imitirajući njega i ne samo njega, kasnije i Živana Milića, za koga mislim da je takođe referentna vrednost što se tiče lepote glasa i umeća pevanja, to su za mene bili neki uzori moji u ono vreme kad sam ja bio dečak. I dok su svi možda u gimnaziji se trkali da li će slušati Santanu ili Deep Purple ili ne znam šta je bilo karakteristično za ono vreme, ja se čak, toga se sećam, ne znam, tako reći da trećeg i ne bi znao da nabrojim ko Bonnie M. Evo. I ja sam slušao Cuneta i bio sam ponosan na to što se ja razlikujem od ostalih. Ta razlika od ostalih me prati do dana današnjeg, pa čak sam i negde pročitao da je nečiji životni moto bio da se celog života trudio da bude različitiji od ostalih, da ne bi ličio na ostale. Te je tako i moj životni moto. Bez obzira što bi drugi rekli, da li bi se podsmejavali, da li bi me devojčice volele zbog toga što ja slušam Cuneta, a nisam u trendu onoga što se dešava i sluša po disko klubovima. Baš me bilo briga. Ali nikad nisam bio u oskudici devojaka. Tako da je Predrag Gojković Cune na neki način bio moj duhovni otac i ja ga i dan danas zovem Ćale. Duboko me je dirno na toj njegovoj proslavi 72. rođendana, gde sam ja bio počastovan da budem jedan od gostiju sa mojom dragom i velikom koleginicom Erimom Njegomir. I mi smo tu dali skroman doprinos u onome što se zove narodna ili izvorna ili starogradska pesma. I onda je Cune izgovorio te reči da mu je Bog
eto, poklonio dve ćerke, ali kad bih poželeo da ima sina, onda je prstom pokazao na mene, onda bi to želeo da budem ja. Pa, lepo da vam kažem. Ovako, ne mogu, a da mi svaka pomisao na tu njegovu rečenicu ne izazove jedan veliki priliv emocija i tako suzu u oku. Govoreći o konzervativnosti u svakom pogledu, gospodin Njego kaže da sve što je vredno u muzici napravljeno je do 1901. Godine kada je umro Verdi. Ja jesam tako rekao, čak sam i jednom, kad su me terali da pevam neka savremena dela u operi, napisao i dao izjavu, neću po cenu otkaza da pevam ništa što je posle 1901. Godine. Nekako ne razumem tu muziku koja se pogotovo danas piše i u tom klasičnom svetu za klavir bez žica ili za kofu punu vode sa, ne znam, helijum u maloj bočici, helijum bez bočice i tako dalje. Mislim, tu muziku koja mi ne izaziva nikakve emocije, niti volim da slušam, pokušavao sam da nađem neki smisao u tome, ali priznajem da nisam toliko nadaren od Boga da mogu da shvatim sve. I možda nismo ni Bogom dati svi da sve moramo i da shvatimo. Nije to baš tako. U 20. veku je dosta toga na mnogo lepši način prearanžirano, dosta kvalitetne filmske muzike napisano, dosta lepih solo pesama sa spontanim motivima, počev od Beatlesa pa preko ne znam koga sve do dana današnjeg, te tako da ta izjava do 1901. Važi za onaj klasični deo mog života i moje ličnosti vezana za narodno pozorište i tako dalje. Jer sve ove pesme koje pevamo, retko koja je iz 19. veka, počeo od neke ruske romanse, pa preko starogradskih ili mađarskih romansi, pa preko starogradskih naših pesama ili možda naših narodnih pesama. Tako da, u ovome što meni posebno zadovoljstvo čini, ipak je gro toga stvoreno u 20. veku. Obično mene, kad smo negdje išli sa horom, prvo mene upamte. Kao da su roditelji znali da ću imati neku internacionalnu potrebu, pa su to naslućivali, pa tako i dalje. O poreklu svog imena i prezimena i o očevom uticaju na njegovu ličnost, gospodin Njego nastavlja svoju priču. Ta porodica Njege, oni jesu iz neke tromeđe Bosne, Crne Gore i Srbije. I oni kad su bežali od Turaka ka Bosni, oni su imali koren prezimena Njego, ali su bili, bilo je Njegoša, bilo je Njeguša i bilo je Njega. Znači, ali koren prezimena je isti za sve porodice. Kao da su postojala tri kraka, bio jedan golman, bio jedan fudbaler u Sarajevu, igrao bi Njeguš. To se sjećam, eto tako. Oni su bili Petrovići. Pre nego što su 1700. godine iz Crne Gore bežali ka Crne Gore iz Hercegovine, tu negde na tremeđi bežali ka Sarajevu. Pa su onda naselili Sarajevo, tu u okolini Sarajeva, odakle i moj otac. Uticaj moga oca na moju ličnost je po svakom pitanju bio mnogo struk i vrlo veliki. Sećam se kada sam za 18. rođendan dobio knjigu koju dan danas čuvam kao Amajliju, Tebi pisma ljubavi. Sa rečenicom da evo sine vidi kako su mnogo poznatiji, mnogo umniji, mnogo veći ljudi od tebe umjeli da pišu lepa ljubavna pisma, a da se toga nisu stideli. Jer je jednom prilikom našao moje neko pismo kome sam se ja obraćao nekoj mojoj ljubavi u onom vremenu, pa je to njega verovatno razočaralo ili nije ga dovoljno zadovoljilo kako to njegov sin radi. I za 18. rođendan sam ja tu knjigu dobio. Tako da je ta knjiga bila jedna od raskrsnica u mom životu, gde sam ja počeo da malo i drugačije gledam stvari i da malo drugačije sebe iskazujem bez ikakvog stida i da nije sramno iskazati dozu romantike, što za današnju mladu generaciju i kao se stide da znaju neki stih ili da
devojci daju cveće ili da učine neki romantični gest. To je danas kao bljak, to nije ono kao, mislim, i tako dalje. Te tako uticaj moga roditelja, eto, po tom književnom, filozofskom, psihološkom, vaspitnom smislu je bio veliki, a svakako je tu i bio veliki uticaj njegov što se tiče formiranja nekog muzičkog ukusa. Te tako kad bi, recimo, se vozili, putovali na godišnji odmor iz Skoplja preko Čakora u ono vreme za Crnu Goru, pa onda bi pevali u kolima i ovaj, da se ne bi uspavali i onda kao, ajde sa ti i ja pevam kad ja pođoh na bemba. Pa pevam onako u sebi kao što deca pevaju, onako klepi, kaže, ko je vidio da se peva na unutra? Mora stalno da se peva na polju, kaže. Tako da te neke njegove rečenice u kojima je on, može, u kojima je on ovaj, onako decidirano, jasno, konkretno kazivao i ukazivao na ono što je trebao da kaže. Ja sam to vrlo rano eto, imao za opomenu i to me prati do dana današnjeg. Tako da i formiranje nekog pevačkog ukusa i ukazivanje na ljude koji zaista sad iz ovog aspekta vidim da su zaista bili referentne vrednosti što se tiče pevanja, da li u nekom muzikalnom smislu ili interpretativnom smislu ili po kvalitetu glasa. Zaista su to pevači, zaista su to ličnosti koje su na mene ostavile dubok trag, ali zahvaljujući tome što mi je otac ukazao na njih. I sam je bio vrlo muzički pismen i kada su mi kupili klavir, sećam se da sam ja bio zavidan kako on zna da sebe nešto prati na klaviru i tako dalje. Znači, bio je svestrana ličnost. Bio je pilot i piloti poznato je da imaju IQ vrlo na zavidnom nivou i imaju vrlo manuelnu spretnost svi. Tako da su umeli da moj otac je bio spretan, mogao je da napravi bilo šta god vidi i imao je te spretne ruke, te tako da su te ruke vrlo bile snalažljive čak i na belim dirkama. Pamtim ono veče kada sretoh tebe, od tada te volim više nego sebe. To je vezano za pamćenje. Da, pamtim mnogo toga, ovaj, bio je strog i sad sam ponosan na to vreme kako je to bilo i vrlo rano me je dao da učim zanat. Dao me da učim zanat, da učim sajđijski zanat, prvo sajđijski, a posle ovaj, za uramljivanje staklorezački zanat, jer nije dozvoljavao da preko leta ja, kad on ode izjutro na posao, mama ode na svoju stranu, na njen posao, da ja ostanem kući i blejim. Pita šta ćeš ti da radiš, pa ja ću reko tako da se igram malo i da se s drugarima ne, pa kaže moraš i ti da zaradiš svoje parče hleba. Te tako da sam ja u 71. 2. 3. 4. godine još sam bio u osnovnoj školi, išao kod našeg prijatelja staklorezca Bobija i radio, bavio se, ovaj, pomagao tamo koliko sam god mogao, a kasnije sam svake godine to sve više i više bio spretan i učio zanat staklorezački, pa posle i ovaj sajđijski i tako dalje. Tako da od toga nikad posle nisam imao nikakvu štetu, nego sam imao samo korist. I to me prati do dana današnjeg. Tam sad ugdje mi s vam istrijeti list, baš ljubim il kust hriza na tem rascvijol, i v majej grudi rascvijelo kada, čustvije jarko je nježne ljubavi, a cvijeli už davno. Hriza na temi v sadu. Priču nastavlja o mami.
Mama je bila onako doktor, znate kakvi su lekari. Da sin ide kod njene prijateljice u Francusku, da malo nauči francuski, da se tako malo uobliči, da malo bude noblesne i tako dalje. A tata je više bio prizeman i više bio za ove konkretne stvari koje su smisao života i bez kojih muškarac teško može da funkcioniše. Te tako da je tu vrlo često dolazilo do neke roditeljske kolizije u tome šta pre treba, šta posle. Ipak, normalno, i veliki deo maminog vaspitanja je usađen u mene, naročito što se tiče odnosa prema porodici, eto, prema mojoj deci, prema mojoj supruzi i tako dalje. Što se tiče svega onoga što je spretnost i što se tiče onoga što je životno iskustvo i talenat ličnosti, to je sve vezano za oca. Što genetski, a što kasnije pričom, ubeđivanjem, dokazivanjem i tako dalje. Podsećajući se na šarene tetka Stevkine torte i sitne pakosti prema mami, gospodin Njego dodaje. Gde ste se toga setili? Da, ja sam uvek mami govorio, mama je vodila, bi dan danas je vrhunski kulinar i mnoge žene, mnoge prijateljice, pa čak i moje koleginice dolaze, traže recepte i tako dalje, naročito kad je slava u pitanju, pa onda sve to bude kod kuće spremno i silni kolači, salate razne, rolati, slani, gorki, kiseli, svakakvi. Ali su za mene i u mojoj glavi ostali kolači tetka Stevke, nažalost pokojne tetka Stevke, koja je pravila to od pudinga i onako sa patišpanj korama, ali u različitim bojama. I dete ko dete, znate, voli šarenu lažu. Te tako sam i ja vrlo brzo shvatio priču o šarenoj laži, jer sam u Nišu dok sam živeo do svoje 11. godine, tetka Stevka bila prva komšinica i ja sam pojam kolača vezao za Stevku i za Stevkine torte. One su bile lepo iz polja ukrašene u raznim bojama, dok je moja mama znala da pravi reformnu tortu, srneća, leđa, što ima sve mnogo zahtevnije. Mislim, ja to sad znam da je mnogo zahtevnije i mnogo bogatije i tako dalje, ali Stevkini kolači su ostali neprevaziđeni, nezamenjeni. Gospodin Njego kaže da je Rozen torta besmrtna kao i Beethoven i dodaje. Pošto vrlo retko imam neku želju, majka obično pita šta da ti kupim za rođendan ili ne znam šta, nemam nikakvih prohteva što se tiče garderoba i nemam nikakvih želja. Nisam ni kao dete bio prohtevan. Voleo sam, imao sam želju kad su mi kupili prvi motor, pa onda seći pre toga prvu biciklu i tako dalje. Znači sve to što daje neku dinamiku života, to su bile neke moje želje. A kasnije nisam imao nikakve prohteve. Uvijek je majka govorila, kad ću ti kupiti jedno odelo da te vidim kod čoveka, ne da ideš tako kod ripac. To mi i dan danas kaže, idem kod ripac, ja sam eto takav apa, drapa uvijek. I obično me pita šta da ti majka kupi za rođendan ili šta, majka, ja onda je to rozen torta. Tako da je to, ne samo što volim rozen tortu, nego što je to i poseban poklon, poseban dar od majke. Pominjući dečije igre kod baka Ljubice i krađu zelenog voća i nezaboravni ukus i slast tog voća, gospodin Njego kaže. Ali ste se vi pripremili, svaka vam čast. Pa više je to bilo skopčeno za ambijent i ono vreme gde smo mišli da krademo kajsi i šljive, nego li što smo mi pravili štetu u smislu da smo mogli da pojedemo ne znam koliko kajsi i šljiva. Normalno da sad po prodavnicama čovjek može da kupi te kakve i kajsi i šljive, ali te zelene kajsije koje su obično nama činile probleme sa stomakom i tako dalje su ostale zapamćene ili recimo stari orah u groblju gde smo mi provodili svoje i pravili svoje prve kolibe i igrali svoje te dečije igre u Nišu, u starom groblju gde smo se sakrivali, gde su nas obično teško znali da nađu. I ukus tog oraha gde smo imali svu našu kolibu je neprevaziđen. Mislim, imao sam razne orahe po svetu, velike, male, kineske, bugarske, ne znam kakve sve ne, ali taj orah svojom rukom ubran sa oraha u starom groblju niškom je normalno ostao sa ukusom. Evo sad kad zatvorim oči imam tačno njegov ukus.
Govoreći o okruženošću ženama i velikoj ljubavi koju je bio okružen, gospodin Njego dodaje. Sve vreme, čak i dan danas, nekad u kući, evo sad, pored dve ćerke i moje mlade žene koju ja zovem kao treća ćerka, bude njena mama, pa njena teta, pa njene sestre od tetke, bude nekad i devet žena. To su one žene koje su mi deo porodice, a one žene koje su se urezale ili su se utkale u moj život, one su imale posebno mesto i da nije bilo njih, ja bi možda bio drugačiji. Moram da priznam da u formiranju moje ličnosti, znači u ovom vremenu od moje neke 15. 16. godine, kad sam prvi put spoznao žensko biće i počeo da ga gledam na jedan malo drugačiji način, te sve te devojke, svi ti anđeli moje mladosti su i tekako bili onaj najfiniji šmirljiv papir koji mi je dao, koji je posebno, na poseban način polirao i moju dušu, i moje srce, i moje osjećanja, i možda glas, ako bi se vratio u to vreme. Znači, ženama dajem i poklanjam veliku pažnju, poklanjao sam onda možda još veću, sada to činim mojim ćerkama i moje supruzi. I da nije bilo žena u mom životu, ja bi ko zna bio kakav drugačiji. Kada je o prvim ljubavima i zaljubljivanju reč, gospodin Njego nastavlja svoju priču. Tužan, jadan, žalostan. onda je tuga povremeno odlazila, ostaje samo žalost i očajanje. Onda je otpala i žalost, ostalo je samo očajanje. I onda kad je iščezlo i očajanje, onda sam upoznao Jasnu. I onda se sve to vratilo ponovo, s time što su došla i deca. A na pitanje da li je češće ostavljao ili bio ostavljen, dodaje. Pa bio sam i ostavljen, bio sam obično ostavljen. Pa čak sam se služio lukavstvom da bolje to bude, ako već nešto ne treba da postoji, da bolje ja budem ostavljen nego da ja nekog ostavljam. Ili sam inscenirao situaciju da mene neko ostavi. Prosto naprasno. Samo da nisam ja to. Da. Govoreći o blagoslovu patrijarha Pavla i o svom venčanju, gospodin Njego dodaje. Aman Bog, šta ćeš ti s tim mladim detetom? Pa, crkva ne dozvoljava venčanje preko 12 do 15 godina. Ja, pošto sam često pevao nešto za crkvu, onda sam ja kao imao neku prohodnost kod patrijarha, pa da idem po blagoslov, a pitao ona, šta će nešto ti s takom mladom ženom? Pa kako rekao, šta ću, vi stalno pričate da zdrava srpska porodica mora da ima mnogo dece. Pa koliko ti to misliš da imaš dece? Pa rekao, troje, ako Bog da i četvoro. Pa da mu damo taj blagost, daj mu to i da se smiriš, kaže, samo šaraš tim očima, vidim te ja na tim koncertima, samo gledaš ove tvoje koleginice. I prođe neko vreme, neki 2-3 godine, i mi smo pevali, dobili smo od patrijarha po treći put zahvalnicu, gramatu, s njegovim zelenim potpisom i krstićem ispred Pavle, u znak zahvalnosti za humanitarni doprinos u kupovini inkubatora i inkubatora za sva naša porodilišta, a pokrovitelj toga bila je pravoslavna crkva na čelu sa patrijarhom. I sad, pošto smo dobili tu gramatu, ja kleknem, nisam bio ja tu jedini, u njegovoj velikoj sali u patrijarši, prijemnoj onoj, gde je ona lepa njegova stolica sa uduborezu, i on tu sedi, i sad tu razni ljudi koji su primili tog dana gramatu, svi bi ga nešto pitaju, ustručavaju se ljudi, i ja kleknem pored njega, rekao, manje više, rekao, hvala za ovu gramatu, nego hvala što me oženiste. Pa jel ima šta novo? Ima, rekao, jedno je ovo i drugo je na putu. Ali si pojurio, kaže, ko bi rekao. Da je to tako. To je bilo pre, znači, još je moja žena bila u drugom stanju sa ovom drugom ćerkom, znači pre neki dve godine. Na pozivnici za venčanje gospodin Njega je pisalo: Jasna i Oliver reći će sudbonosno da pred Bogom i ljudima u subotu 11. maja leta gospodnjeg 2002. godine. Pa da, to je bilo tako. I onda su tu silne kolege, svako na svoj način,
dao neki doprinos u tom, pre svega, venčanju. Sve je bilo malo specifično i sve je bilo onako malo nesvakidašnje. Počeo od hora koji je bio pun, pa preko vladika koje su tu bile prisutne na venčanju, pa preko sveštenika, preko velikog broja sveštenika i tako dalje, pa preko onog što mi je hor pevao kad sam ulazio u dom vojske gde je bio prijem za goste i svečana večera, pa preko gostiju koji su tu bili, Cuneta Staniše, Merime, moga kuma Ivana Milinkovića. Nazvali su vam venčanje pesma nad pesmama. Pa ne znam kako ću to sve vratiti, mada mnogi od njih kažu da je to sve zasluženo, ali ostao mi osjećaj duga. Da. Profesor Racko vrlo često, on čuva scenarij o svadbe moji dan danas i on vrlo često priča tu priču. Ja ne volim da pričam o tome, odnosno ispada kao da se hvalim. Kad god hoćete nešto lepo da kažete, ono ispada kao da se hvalite. Ali ovde sve bilo toliko van svih protokola, a u nekoj meri, u nekom sa tolikom količinom ukusa i sa završetkom, kako je pokojni Steva Žigon na kraju negde oko pola dva znao da kaže to be or not to be i tako dalje. Tako da su to zaista posebni trenuci. Moram da priznam da sam takvu ženu i priželjkivao, za razliku od mene koji je sav histeričan, temperamentan, nervozan. I onda one to oponašaju na neki način. Svetu goru gospodin Oliver Njego je više puta putovao biciklom. 900 kilometara uspevao je da savlada za nedelju dana, a o njegovoj nameri da se zamonaši dodaje. To je više bilo kao pokušaj odgovora na mnoga pitanja na koje i dan danas ne znam pravi odgovor. Kod Tina Ujević ima jedna pesma gde par stihova, parafrazirat ću, otprilike glasi: ko sam i šta sam, šta tražim, kuda idem, za čim molim, u zalud nebo, za oproštaj molim, i tako dalje. Znači, odgovor na ta pitanja koji su imali mnogi pre meni, i tako dalje, na mnoga pitanja na koja odgovore nisu mnogo umniji znali da daju sebi. Čovek odlazeći na Svetu goru, ne Hilandar koliko Sveta gora, tamo se nađe u nekom okruženju nekog posebnog mira i tamo misli sasvim teku na jedan drugačiji način i mozak radi jednom drugačijom energijom, tako da na mnoga pitanja sami sebi date odgovor. I mislim da ta pitanja na koja sami sebi date odgovor, ona imaju suštinsku težinu, za razliku od onih odgovora koje dobijate od nekih učenih ljudi koje ćete prihvatiti, delimično prihvatiti ili ih nećete prihvatiti, pravit ćete se kao da ste to sve razumeli i tako dalje. Ipak, kao što je ta ispovest pred samim sobom, najveća ispovest, mnogo veća nego li kad se ispovedite bratu, sestri, svešteniku i tako dalje, tako i ti odgovori koji sami sebi date. E sad, Sveta Gora je tako mesto gde pod uticajem raznoraznih okolnosti, temperature, klime, vlažnosti, ne znam čega sve ne. Pogotovo kad je doživite na takav način na koji sam ja doživljavao u par navrata, onda tu nema dileme da ćete dati sebi odgovor na mnoga pitanja. Na pitanje gde se najprijatnije osjeća, gospodin Oliver Njego kaže: pa najviše mi prija kod kuće, moram da priznam. Imao sam prilike da ostanem na par mesta po svetu, ali sve je to lepo, svud prođe, ali kući dođe. Mislim, sve te atrakcije građevinske, ne znam kakve, geomorfološke ili ne znam, sve je to lepo da čovjek vidi,
Ali mi je najlepše kad dođem ovde kod Bože i kad mogu sam sa sobom da sedim i blejim tako u Dunav i gledam kako reka otiče, a odnosi i vreme života. I onda u mislima da to na neki način zaustavim, onda su mi ovde najsadržajnije misli. Tamo gde su vam najsadržajnije misli, tamo se i najlepše osjećate. Bio sam dosta, putovao sam po svetu. Najsmešniji, najčudniji mi je bilo u Severnoj Koreji, u koju ne može svako ni da uđe i kad bih hteo. U Australiji sam isto doživio neke stvari koje su onako, ma svugde, ne znam. Nosim veliki broj uspomena sa svakog putovanja, ali mi je najlepše kad dođem ovde kod Bože i kad sedim u okruženju svojih prijateljima s kojima mogu da ćutim, da ništa ne pričam, a da se mi posle dva sata raziđemo siti napričani. Govoreći o ljudima koji su ga zadužili, gospodin Njego nastavlja svoju priču. Mnogo je ljudi na mene zadužilo me, pre svega svojom voljom da uopšte hoće da komuniciraju sa mnom, pažnjom da hoće da čuju nešto i od mene. Ne znam da li su mogli nešto da čuju, ali to su pre svega ljudi koji su mi dali samostalnost, profesorka Radmila Bakočević, profesor Nikola Mitić. Onda su to profesor Vladeta Jerotić, na čije sam predavanje išao redovno kad sam došao u Beograd. Pa pošto nisam znao nikog, onda sam svaki dan išao, slušao predavanje ili na Kolarac ili na teološki fakultet, gde je profesor Jerotić predavao pastirsku psihologiju. Onda sam ja to ponedeljkom i sredom, sećam se čak od 5 popodne do 7 bio redovan tamo. Mnoge moje kolege, glumci, pevači i tako dalje, koji su me zadužili jednom zdravom, lepom, pozitivnom energijom, gde se utrkujemo između sebe u davanju sebe. Ako je tačno ono što Chaplin kaže, da postoji samo jedan način da čovjek bude srećan u životu, a to je živeti za drugog, onda ima li veće sreće nego pevati nekom, mada svi mi lepše pevamo kući u kupatilu kad smo sami sa sobom, onda zaista nema veće sreće nego davati sebe i trošiti sebe. Da li je to ovde nekad u kafani kad sam raspoložan, pa onda svi slušaju, ćute i tako dalje, ili je to predstava kad se pogodi dan i želja da hoćete da pevate. E, kad to isto doživite i od kolege koji hoće da vam izrecituje nešto od nekog glumca ili od kolege ili koleginice koji hoće da vama nešto otpeva i tako dalje, onda u tom utrkivanju davanja sebe nema veće sreće. Egoisti nikad nisu bili sretni. Na pitanje šta najviše pamti, dodaje. Pa, naša profesija je stresna profesija i sve te stresne situacije ostavio je duboki trag. Na ovaj ili na onaj način. U svakom slučaju, pamtit ću prvu predstavu. Pamtit ću sve moje audicije, pamtit ću tu svadbu moju. Pamtit ću rođenje jednog deteta pa drugog. Pa imam dosta toga da pamtim. Već je ta količina memorije koja u glavi služi za pamćenje već toliko puna da ne znam da li još nešto može da stane u njoj. Ali obzirom na sadržaj života koji imam, onda ću početi da zapisujem stvari, pa bar nek ostanu zapisane ako već ne mogu da budu u ovoj memoriji, koja je već prepuna svega i svačega. Ta moja sreća životna, Božija, Bogu hvala da sam imao sadržajan život još dok sam bio u krugu svoje porodice, a sad u krugu ove moje koju imam ja, je vrlo vredna pažnje i tu imam toliko toga što se pamti. Mislim, sad ne bi znao šta da odvojim ovako posebno. Taj svestan trenutak kad je čovek sebe umnožio je ipak nešto, pa svi se mi rađamo da bi umrli, ali postoji jedna međustanica, a to je da bi sebe umnožili, razmnožili. Još kad je to sve uz blagoslov patrijarha, onda taj trenutak prvog i drugog deteta mi je u svakom slučaju najjači. O supruzi i o zadovoljstvu i sreći koje treba zaslužiti, gospodin Njego kaže. Pa, veliko zadovoljstvo. Treba se sve zaraditi.
treba se sve zaraditi, mislim, pre svega poverenje, pa onda utrošak, da to davanje sebe, nesebično davanje sebe, naročito onda kada nije do ničega, a i onda trebate biti takav, trebate biti vatrostalan, bez obzira na vreme, situaciju, trenutak, kišu. A ja obično za sebe kažem, meni sa mnom i na groblju veselo. A mnogi kažu, i na groblju je veselo kad je sunčano. Meni je veselo i kad je kiša. I na groblju i kad sam sam, i kad sam ovde, i kad sam bilo gde. Da li je to tako rođeno ili stečeno, ne znam trenutak kako je to negde tokom života skupljeno od negde, ali sam srećan što sam takav i što nosim, eto, taj jedan dah sreće, osmeha i radosti. Pa kad to i porodica doživi, onda to vraća na neki način. Pa čak i ova mala, ne znam da kaže Oliška, nego kaže okika, okika. Da, srećan tata. Na pitanje da li ga je Bog lepo pogledao, gospodin Oliver Njego kaže. Pa ja obično kažem, ako je drugi pogledao jednim okom, mene pogledao s dva oka. Nemam tu šta ni da dodam i dopustim. Govoreći da li mu je život dao sve što mu pripada, gospodin Oliver Njego odgovara. I kad bi pola oduzeli, opet bi to bilo sve. Želim da ako je Bog dao toliko koliko je dao, verovatno je mislio i na zdravlje i da zdravlje bude to koje će služiti sve moje ukućane, moju porodicu i mene i bliske ljude oko mene, i to je jedina želja. Drugih nema. Znaj, bez tebe sreće nema. Kaže Aleksa Šantić, u kog suza ima, u tog srce umrlo nije. Znate, pa onda emocije ne mogu da se sputavaju. One što se više troše, one se više stvaraju, znate, one se više obnavljaju. I teško ih je držati na uzdama. Teško je to. S tobom nada, s tobom život, ja bez tebe